Mi smo mnogo u prošlosti uradili ne samo na infrastrukturi, nego i na objektima koji koriste naše institucije iz oblasti van privrede. Kupili smo dom vojske, pa smo rešili prostor biblioteke, nadograđujemo vrtić, hoćemo novi prostor i veći prostor za turističku organizaciju, za galeriju i mislim da je na red došao i muzej. Kada smo razmišljali šta pre, da li je pre novi depo arhiva ili je hostel u okviru ZIP centra ili je muzej, dogovorili smo se da ipak radimo proširenje poslovnog prostora za muzej. Evo vidite ovde, biće sagrađeno negde oko 300 metara kvadratnog poslovnog prostora u dve faze. U ovoj fazi će negde oko 7,5 miliona dinara biti uloženo, sledeće godine još 7,5 sa opremom možda i malo više, ali onda će administracija muzeja dobiti prilično dobre uslove za rad, pored toga biće i galerija nova i prodavnica i ja se nadam da ćemo na taj način značajno podići kapacitet rada u muzeju i sam muzej. Ono što ostaje kao problem, evo gledam kuću ispred sebe, je da možda otvorimo prilaz od strane ulice Nikole Pašića da zablista bukvalno ovaj muzej, ali to već nije do nas, nego do razgovora sa vlasnicima ove kuće. Ja se nadam da ćemo mi pokušati ponovo sa njima da uspostavimo razgovor i saradnju. Jedno vreme smo razgovarali, onda mi imamo neka svoja pravila o nivou cene, nismo postavili dogovor, evo već 10 i više godina je prošlo, mislim da je vreme da obnovimo te razgovore. U svakom slučaju, trudimo se da sve naše institucije imaju prilično dobre, kvalitetne uslove i da njihov rad takođe ima prilično dobre i kvalitetne rezultate.